odlukom gradskog veća grada Šapca, ulicama gde je izgrađena toplovodna mreža daljinskog grejanja, priključak u buduće besplatan za građane. U osnovnoj školi Jevrem Obrenović deo dece i dalje nije u učionicama. Roditelji sa porukom: želimo školu od pre 27. decembra, a ne školu u kojoj se maloletnoj deci preti policijom. Jedna od izuzetno značajnih investicija u Šapcu u ovoj godini biće rekonstrukcija zgrade Doma vojske. Sutra sa meštanima Tabanovića razgovori o subvencijama za navodnjavanje ratarskih kultura. Biće predstavljene i ostale mere podsticaja za poljoprivredu. U Šapcu sutra oblačno i suvo, popodne umereno oblačno, jutro u minusu, maksimalna dnevna temperatura 13 stepeni. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vesti regionalne televizije Šabac. Odlukom gradskog veća grada Šapca, ulicama gde je izgrađena vodovodna toplovodna mreža daljinskog grejanja, priključak na tu mrežu u buduće će biti besplatan za građane. Troškove priključivanja snosiće javno-komunalno preduzeće Toplana. Odluka koju je danas usvojilo gradsko veće grada Šapca odnosi se i na kuće i na stambene zgrade, a uslov je da nisu više od 50 metara udaljeni od postojeće toplovodne mreže. Cilj gradske toplane je da se što više stambenih jedinica priključi na daljinski sistem grejanja, a njihova očekivanja su da će to rezultirati nižom cenom grejanja, budući da će fiksni deo troškova, koji je stavka na svakom računu, biti podeljen na znatno više korisnika. Dalje se navodi da ovakva praksa predstavlja pošteniji odnos prema građanima, jer toplana investira u infrastrukturu koja ostaje u njenom vlasništvu, a ne u vlasništvu građana koji su do sada plaćali troškove izgradnje priključnih toplovoda i toplotnih podstanica, a zatim su bili obavezni da sve bez nadoknade prenesu u vlasništvo toplani. U perspektivi očekuju se i ekološki benefiti ove odluke, odnosno prelazak domaćinstava koji se greju na neekološka goriva na daljinsko grejanje iz toplane. Povodom aktuelne situacije u osnovnoj školi Jevrem Obrenović, sinoć su se u dvorištu škole okupili roditelji učenika, ponovo izražavajući nezadovoljstvo zbog, kako ističu, nezakonite smene Jelene Jevrić i postavljanja za vršioca dužnosti direktorke Svetlane Stanković. Žele školu kao do 27. decembra, a ne školu u kojoj se maloletnoj deci preti policijom, a zaposleni upozoravaju. Zaključak večerašnjeg skupa roditelja, zajedno ovde i sa nastavnicima, da decu nećemo sutra poslati u školu, jer se po nama nisu ispunili zakonski uslovi, da je ovo sve urađeno na nelegitiman način i mi dalje pružamo otpor da se ovakve situacije ne ponavljaju i da nećemo savijati kičmu pred bilo kakvim ovakvim događajem u našoj sredini. Zabrinutost, zbunjenost, uznemiranost, nedovoljno informacija, ali i jasan stav okupljenih roditelja da su jedinstveni i da će istrajati. Ne žele da se preti ni deci, ni njima, ni zaposlenima. Mnogi su i sami bili učenici te škole i kažu da su deca najvažnija. Iskreno da vam kažem, ja mislim da je bitna škola, da su bitni učenici i da su bitni roditelji. Direktori su prolazni. Ali ono što je za mene, a 26 godina radim u školi, a u Srbiji živim 51 godinu, ono što je za mene i dan danas fascinantno i poražavajuće, to je stvari koje se dešavaju. Ja recimo jutros nisam ni znala da je deci koja su došla, a moje dete je došlo bez mene u školu, da je direktorka pretila ko ne uđe u školu da će zvati policiju. Ja ne znam stvarno da li je to istina i da li je to tako bilo. On se vratio kući, ja sam ga posle vratila u školu. Po njima smena prethodne direktorke nije učinjena na legitiman način. Kako se čulo, ni školski odbor sa novopostavljenom direktorkom nije potpisao ugovor o radu. Mislim da roditelji treba da stoje iza svoje odluke. Mislim da roditelji treba da stoje iza svoga stava. Moja deca nisu bila u školi 27. decembra
i ja svoje deci te dane neću opravdati. I mislim da treba ići na tu građansku neposlušnost. Direktor je dužan da obezbedi nastavni proces u školi, neometan. Znači, danas, jutros je opet bio haos. I ja sam celo prepodne na poslu bila uznemirena šta se dešava, zašto se dete vratilo kući. Ja nisam znala za te pretnje policijom dok nisam došla ovde. Pred roditelje izašao i deo kolektiva, koji su također sinoć imali svoj skup. Pozdravljeni su aplauzom roditelja, posebno razrešena direktorka Jelena Jevrić, koja je istakla da se obraća kao zabrinuta koleginica za svoj kolektiv koji je zastrašen. Vrlo sam zabrinuta, jako sam zbunjena i uznemirena sam i prosto postavljam sebi pitanje šta je meni sve ovo trebalo i šta sam ja kao roditelj skrivila. Šta je to što je ovu školu toliko uzburkalo? Šta je to bivša direktorka koju ja uopšte ne poznajem? Ja sam ženu videla na roditeljskom sastanku u četvrtak pred raspust i videla sam je večeras. Ja je uopšte ne poznajem, iako je bila nastavnik mome detetu. Šta je ona to uradila da bude razrešena dužnosti? Kada se borite za pravedne, časne i ispravne stvari, onda u toj borbi ima nade i oni koji su njoj će istrajati. Ono što u ovom trenutku kolektiv Jevremove škole brine jeste da iz dana u dan sve više zaposlenih dobija pretnje i neposredno i direktno kako anonimnim putem, tako i od njima poznatih ljudi. I to ozbiljno zabrinjava kolektiv. Zabrinuti su i za svoje radno mesto i za uslove rada. Sa druge strane imamo uznemirene roditelje, imamo decu koja se nalaze u vremenu i u dobu kojem ne treba da se bave politikom, ne treba da razmišljaju da li je direktorka ova ili ona treba da se bave školom i učenjem. Imamo roditelje koji žele neku drugačiju, bolju Srbiju, a sada to u Jevremovoj školi baš ne vidimo na najbolji način. Kome je u interesu da nastavnici rade u strahu, da nastavnici sa zebnjom ulaze u učionicu, da roditelji ne znaju šta će se desiti ako decu pošalju u školu? Ja mogu da dođem u 7 sati ujutru, ali ja u 7:30 moram da krenem na posao. Ovde se ne radi o meni. Ovde se radi o društvu. Ovde se radi o ovoj deci. Ovde se radi o ovim kolegama iza mene i vama koji ste zabrinuti za svoju decu. Ja sam danas gledala svoju koleginicu koja je na ozbiljnoj funkciji vršioca dužnosti direktora koja maloletnoj deci preti da će pozvati policiju. O daljim koracima, okupljanjima i odlasku dece na nastavu, kako su istakli okupljeni roditelji, dnevno će se dogovarati. A i dalje od ministra traže da preispita odluku o razrešenju direktorke i postavljanju vršioca dužnosti. Posebno što ta osoba nije iz kolektiva Jevremove škole, a pri tome je odbornica Srpske napredne stranke u Skupštini grada Šapca. Roditelji koje smo jutros oko 7:30 zatekli kako odlaze iz dvorišta osnovne škole Jevrem Obrenović, kažu da je u školi dosta manje dece u odnosu na jučerašnji dan. Kažu i istrajaće u svom stavu da je smena direktorke nezakonita. Žele da se na zaposlene ne vrši pritisak, a da decu bez zabrinutosti šalju u školu. Ovo je čist građanski aktivizam i otpor nakaradnom sistemu i mešanju politike u sve pore našeg društva, posebno ne kada su naše deca u pitanju. Bićemo jedinstveni, daćemo podršku svim profesorima i ovom prilikom molim sve prosvetne radnike da se ujedine i da daju podršku svojim kolegama, jer nikad se ne zna ko je sledeći. Okolnosti oko slučaja doktorata Siniše Malog jesu političke, ali sama procedura na univerzitetu nije. Istakla je za nedeljnik Vreme rektorka Univerziteta u Beogradu Ivanka Popović i dodala da je sve ostalo u akademskim okvirima i da su sve odluke donete na osnovu dokumenata koje su sva stručna tela imala na raspolaganju. Toliki stepen interesovanja javnosti i toliko prisustvo te priče u medijima doveli su do toga da se zaista može reći kako je priča politizovana. Ali sam postupak nije, naglasila je Popović. Dodala je da ostaje pri tome da je odluka o poništavanju doktorata ministra finansija akademska,
ali da je ona obojila prvih 15 meseci rektorskog kolegijuma. Jedna od izuzetno značajnih investicija u Šapcu u ovoj godini biće rekonstrukcija zgrade Doma vojske, a značajna sredstva opredeljena su u budžetu grada. Već je počelo uređenje prostora ispred Doma vojske. Skoro deceniju to je jedna od tih vrelih tema u životu našeg grada. Ja želim da vas uverim da se staramo o toj zgradi najbolje moguće. Mi smo nedavno, 1. decembra, predali projekat ambasadi Sjedinjenih Američkih Država na osnovu konkursa koji se zove Ambassador's Grant for Cultural Heritage, znači ambasadorski grant za zaštitu kulturnih nasleđa. Ja sam lično dosta projekata radio, ali ništa ovoliko složeno. Izuzetno sam ponosan na sve saradnike i sve ljude da smo mi uspeli da složimo jednu izuzetno zahtevnu, kompleksnu aplikaciju. I ja zaista verujem da ćemo dobiti pozitivno odgovor ne samo od ambasade, već ono što je jako važnije od State Departmenta, i verujem da će to da bude jedan ogroman uspeh da ukoliko mi uopšte temu rekonstrukcije dobacimo do tog nivoa, to znači da smo mi sposobni da generišemo nešto što može da bude globalna tema. U tom slučaju mi se takmičimo sa različitim važnim mestima drugih zajednica. Čekat ćemo do februara kada bi trebalo da imamo nekakav konačan sud i u skladu sa tim mi ćemo pokrenuti proceduru radi početka radova. Mi verujemo da, s obzirom da su inovacije naša tradicija, da Dom vojske treba bude dom inovacija, da predstavlja u stvari tu fizičku platformu gde će te razne grupe koje stvaraju nove vrednosti u društvu moći da funkcionišu i da rade. Sa ciljem približavanja sugrađanima i da bude svojevrsna učionica, Narodni muzej Šabac uz brojne programe u prošloj godini osmislio je edukativne cikluse. Uz brojna događanja u okviru ciklusa Širimo znanje, kraj godine obeležio je novi istorijska čajanka. To je onaj pravi edukativni ciklus gde zapravo razgovaramo sa našim sugrađanima o prošlosti ovoga grada, gde je svako pozvan da podeli svoje sećanje i gde muzej na najbolji način pokazuje da veruje u demokratičnost kulture i u njenu širinu, da veruje u to da je svako ravnopravan učesnik u kreiranju onoga čega se sećamo i u kreiranju baštine koju danas stvaramo za budućnost. Članovi gradskog veća Svetozar Marković i Slaviša Kostadinović zajedno sa načelnikom odeljenja za poljoprivredu Predragom Srdanovićem sutra će posetiti Tabanović. Na skupu u 19 časova sa meštanima će razgovarati o subvencijama za navodnjavanje ratarskih kultura, a biće predstavljene i ostale mere podsticaja za poljoprivredu. Posle Tabanovića sledeće sedmice od srede do petka najavljeni su skupovi u Mačvanskom Pričinoviću, Drenovcu i Ševaricama. Raspisan je treći javni poziv za podnošenje zahteva za odobravanje projekata za IPARD podsticaje za investicije u fizičku imovinu, koje se tiču prerade i marketinga poljoprivrednih proizvoda i proizvoda ribarstva. Predmet javnog poziva su investicije u fizičku imovinu i prihvatljivi troškovi u vezi sa izgradnjom, kao i nabavkom nove opreme i mehanizacije, a obuhvaćeni su sektori mleka, mesa, voća, povrća, jaja i grošća. Zahtev za odobravanje projekta može se podneti samo u okviru jednog sektora za jednu ili više investicija, a rok traje do 24. februara. Uspešno, kako je završena prošla, šabački humanisti su započeli i 2020. godinu. Jučerašnjoj prvoj akciji u ovoj godini odazvalo se 56 humanista, a uzeto je 50 jedinica krvi. Iz Komisije za okupljanje dobrovoljnih davalaca krvi Šabačkog crvenog krsta podsjećaju da su u našem gradu redovne akcije sredom u kulturnom centru od 10 do 16 časova. Pravoslavni vernici i danas obeležavaju Stefandan, jednu od slava koje se najviše praznuje u srpskom narodu.
Treći dan Božića posvećen je svetom prvomučeniku Stefanu. Prvi je od sedmorice đakona koga su rukopoložili sveti apostoli, pa se naziva i arhiđakon. Prvi je mučenik za veru hrišćansku, te je nazvan i prvomučenik Stevan. Kao propovednik u Jerusalimu kamenovan je do smrti. Ovom svecu u našoj zemlji posvećeno je više od 40 hramova. Mnoštvo je narodnih običaja i verovanja o Stevanđanu. Najvažniji posao je iznošenje božićne slame iz kuće. Ne baca se, već stavlja u raklje voćki, pčelinjak, vinograd, gde se gaje kokoške ili neku drugu privrednu zgradu. U Vojvodini božićna slama uklanja se još tokom noći, u prvim minutima Stevanđana. Slamu uklanjaju žene, ćuteći, da se ne čuje kako odlazi Božić. Praznična atmosfera je prilika da budemo lepo raspoloženi, okruženi ljudima koji nas vole i koje volimo. Da zajedno uz mnogo razloga za osmeh poželimo jedni drugima sve što je dobro. Za male i velike pobede, za sve što je potrebno da se porodica okupi za trpezom, za puno uspeha, radosti i zdravlja. Mi smo tu da budemo uz vas. Sve najbolje vam želimo u novoj 2020. godini. Kompanija Agropapuk. 25 godina postojanja. 25 godina sa vama. U Šapcu sutra prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno, duvaće slab vetar, minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 13 stepeni. Oblačno sa kišom biće u severozapadnim i centralnim predelima Evrope, a na istoku sa snegom. U ostalim predelima očekuje se uglavnom suvo. Na Balkanskom poluostrvu pretežno sunčano i toplije. Ponegde se očekuje duže zadržavanje magle tokom celog dana. U Srbiji jutro vedro i hladno, u većini predela uz mraz, ponegde i maglu. Tokom dana očekuje se pretežno sunčano i relativno toplo za ovo doba godine, povremeno uz umerenu oblačnost. Vetar slab južni i jugoistočni, posle podne i uveče u skretanju na zapadni i severozapadni. Minimalna temperatura od -6 do 2, maksimalna dnevna od 6 do 12 stepeni. U Šapcu prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno. Duvaće slab vetar. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 13 stepeni. U subotu pretežno sunčano. U nedelju i ponedeljak sunčano. Utorak pretežno sunčano. Podsjetimo se još jednom vesti koje su obeležile dan. Odlukom Gradskog veća grada Šapca, ulicama gde je izgrađena toplovodna mreža daljinskog grejanja, priključak u buduće besplatan za građane. U osnovnoj školi Jevrem Obrenović deo dece i dalje nije u učionicama. Roditelji sa porukom: želimo školu od pre 27. decembra, a ne školu u kojoj se maloletnoj deci preti policijom. Jedno od izuzetno značajnih investicija u Šapcu u ovoj godini biće rekonstrukcija zgrade Doma vojske. Sutra sa meštanima Tabanovića razgovori o subvencijama za navodnjavanje ratarskih kultura. Biće predstavljene i ostale mere podsticaja za poljoprivredu. U Šapcu sutra oblačno i suvo, popodne umereno oblačno, jutro u minusu, maksimalna dnevna temperatura 13 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti regionalne televizije Šabac. Hvala na poverenju, prijatno veče.